Počinjemo sa kuvanjem fila. U šerpu ćemo sipati 800 ml mlijeka. U to mlijeko dodat ćemo 8 kašika šećera. Možete šećer da stavite po svojoj želji, da smanjite ili da povećate. Zatim ćemo staviti ovo mlijeko da provri. Za to vrijeme u 200 ml mlijeka stavit ćemo 3 pudinga od vanile. I taj puding ćemo dobro promešati i zakuvati u ono ključalo mlijeko. Ovaj kolač se veoma brzo sprema, veoma je i jeftin i lagan, zato preporučujem da ga isprobate. Nakon što se skuva fil, odmah u vruće dodajemo 150 margarina. Znači za ovaj kolač nam nije potrebna ni mikser, ni rerna, pravi letnji kolač, onako brzinski. Nakon što se margarin dobro izmeša, dodat ćemo i 180 g kisele pavlake. To vam je ona jedna manja čašica. I tu pavlaku ćemo znači odmah umešati, ništa ne čekamo da se ohladi, sve odmah radimo. Nakon što ovu pavlaku dobro izmešamo, ovaj fil podijelit ćemo na 3 jednaka dela. U prvi deo dodajemo čokoladu, malo je potopimo u ovaj fil, on je još vruć i onda će se čokolada brže otopiti. Nakon par minuta kako smo je prekrili tim filom, ona će se brže istopiti, samo je dobro izmešamo. I nakon što je izmešamo, taj prvi deo fila je gotov. Onda prelazimo na drugi. U drugi dodajemo plazma keks, možete bilo koji mleveni keks. Znači dodamo keks i izmešamo i taj deo fila je gotov. Treći deo nam ostaje beo. Kada počnemo slaganje kolača, počinjemo tako što petit keks umačemo u mlijeko i slažemo na tacnu. Ovo je onako manji kolač, izaberite sebi veličinu, može to biti 20 puta 30 ili približno kako želite. Znači poređali smo petit keks, na njega stavljamo čokoladni fil. Nakon što čokoladni fil rasporedimo, stavljamo opet red petit keksa. Na ovaj petit keks stavljamo deo fila u koji nismo ništa dodavali, znači to je onaj beli fil, njega stavljamo polovinu. Zatim na taj beli fil stavljamo isečene bananice. Ja sam koristila 10 isečenih bananica, ali vi možete po svojoj želji. Nakon što poređamo te bananice, stavljamo drugi deo belog fila i njega raspoređujemo preko ovih bananica. Znači samo ga blago razmažemo. Filove odmah ređamo, ne čekamo ništa da se ohladi, zato je ovaj kolač idealan, stvarno se sprema za 15 minuta. Na ovaj beli deo, zatim ćemo opet ređati petit keks koji smo prethodno umočili u mlijeko. Znači ovaj je onako manji kolačić, pa vi izaberite neku tepsiju ili tacnu po vašoj želji i po vašoj volji. Na ovaj petit keks ređat ćemo onaj deo koji nam je preostao, to je fil sa keksom. Nakon što ovaj fil rasporedimo, kolač nosimo u frižider da se dobro ohladi, a zatim ga ukrasimo po svojoj želji. Isprobajte, javite mi utiske, nadam se da će vam se svidjeti. Do sljedećeg viđenja, pozdrav, prijatno!